imamo par ovih veterana, nisu bili kod nas, nego su sad ono, došli i oni u stvari nisu bili upoznati tome kako Nikola trenira. To je bilo, ma kao, znaš, svi su to kao ono, olako shvatili, u stvari nemaju pojma koliko trenira i kako trenira. I onda u nekom, znaš, krećemo da radimo i krećemo da imamo, ne znam, treninge, kako mi, osno te workoute, kako mi to radimo. I u stvari oni te kad su vidjeli kako to izgleda, znači svi su bili otprilike ono kao, wow. I onda su krenuli da pričaju da u stvari svi ovi tipa Durant, tipa ne znam, svi ti veliki igrači, kažemo zvezde i tako dalje, svi imaju jako sličnu radnu etiku. Da je sve to ono, ja pa ti kažem, game speed. Znaš, da je jak intenzitet, ta vrsta ponavljanja, ajde.